فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Ta'allum da ih nauči, izuči i kaže rad po njima. Pa je spomenuo te tri mesele. Kaže el ula enne laha halakana wa rezakana wa lem jetrukna hemela. Kaže prva mesela, prvo to pitanje, prvu tu stvar koju važi svakom od nas da zna i da radi po njemu, a to je da je Allah Dželšanuhu nas stvorio, da nas je obskrbio, odnosno opskrbljuje nas. Volem je trukuna hemela i kaže ni nas prepustio samima sebi, odnosno ni nas pustio bez naredbe i zabrane. Bel ersele ilina rasula, nego nam je poslao poslanika. Femen atahu dehala džene, pa komu bude pokoran uče u džennet, vomen asahu dehala nar, a onaj komu bude nepokoran uče u vatru. U adalidu kauluhu ta'ala kaže dokaz, zato su riječi uzvišenog, inna arsena ilaikum rasulen šahidan aleiku kama arsena ila fir'auna rasula. Kaže, mi smo poslali vama poslanika svjedoka protiv vas, kao što smo poslali faraonu poslanika. Fa'asa fir'aunu rasul. Pa je faraon bio nepokoran, neposlušan rasulu poslaniku, misli se Musa alejhiselam, fa akhadnahu akhdan wabila, pa smo ga mi žestoko kaznili. Uzma ovo kao dokaz za prethodne riječi. Odnosno, ova prva mesela hoće da kaže, govori o jednoj bitnoj stvari, a to je vudžubu ta'ati rasul, da je obaveza biti pokoran poslaniku sallallahu alejhiselam. Wal amru bi ibadatihi, i naredba tu dolazi da pokornost poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to znači činiti ibadet samo Allahu dželešanuhu. Ovaj dio što kaže da nas Allah dželešanu stvorio, da nas je obskrbio, da nas nije prepustio samima sebe, odnosno nije nas prepustio, da nije nešto naredio, nešto zabranio, nismo prepušteni da je tako badava bez veze stvoreni, ima smisao što smo stvoreni, nego nam je poslao poslanika, a to je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da nas uputi. Čemu nas je poslanik sam uputio? Najbitniju, najkrupniju stvar zbog čega smo stvoreni, a to je ibadet, da činimo ibadet Allahu Dželešanu. Cilj našeg stvaranja, doći do poslije pojašnjeno, je ibadet Allahu Dželešanu. Femena tahu dehala dženne, a momena sahu dehala, znači komu bude pokoran, koga slijedi ono sa čime je došao uče u džennet, a komu bude nepokoran, džehada ibadet, odnosno ko bude odbije da čini ibadet Allahu Dželešanuhu, dehala nar, uče u vatru. I onda je spomenuo ovaj kuranski ajet. Ovaj kuranski ajet u kojem se spominje, znači, Allah dželešanu će da kaže, mi smo vama poslali poslanika koji je svjedok protiv vas, kao što smo poslali faraonu poslanika. Pa je faraon bio neposlušan, pa smo ga mi žestoko kaznili. Odnos hoće da se kaže, tako, ako i vi se budete tako ponašali, kao što se ponašao faraon, završit ćete koji on. Bićete žestoko kaženi i završit ćete u vatri. Znači, jasna poruka, jasno značenje ovog ajeta. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamija.